Ono što imamo standardno zamena vodovodne mreže, to ide nekim svojim tokom, evo kažem, 1000 metara ćemo imati samo u ovoj ulici. Mi smo planirali ulicu Revolucionarnih sindikata, vidjet ćemo da li će ona ostati u tom zajedničkom planu nas i direkcije oko asfaltiranja. Znači, verovatno ćemo i tu ulicu raditi. Ono što radimo, to je kanalizacija u selu Izvor. Znači, to su stvari koje idu svojim tokom. Ono što isto imamo aktivnosti u selima, pripremamo dva sela za preuzimanje, selo Nišor, bili smo jako aktivni tamo, kilometar i kilometre nekih cevi koje je trebalo sanirati, samo izvorište, rezervoare, tako da i tu smo aktivni, i selo Srećkovac gde takođe pokušavamo u dogovoru s mestnom zajednicom da izvršimo pripremu, znači dosta radova, otklanjanje kvarova, priprema za nešto što sledi, a to je postavljanje vodomera, to je potpuno isti princip rada kao i sa svih ostalih 23 sela koje su u našem sistemu. Tako da smo dosta bili aktivni u selima, ali ispalo je da je naša najveća aktivnost zadnjih mjesec dana bila upravo aktivnosti na terenu, znači velika potrošnja vode, velike vrućine, imali smo mnogo problema kada su sela u pitanju, znači jednostavno automatika je otkazivala, pumpe su prestajale da rade i morali smo mnogo, mnogo truda da uložimo da bi svi na kraju imali vodu. Selo Rsovci je u ovom trenutku praktično to rade koridori zbog zamene, zbog asfaltiranja, koje je nešto slično kao visočki put, znači taj deo će se asfaltirati, kada su skinuli sloj zemlje došli su do cevi koje pripadaju selu i eto, dobro je što su prihvatili da praktično investiraju tamo i da zamene tu glavnu cev koja ide kroz selo Rsovci. Slična je ova priča kada je visočki put u pitanju, samo što će ovde investitor biti vodovod, znači tu koridori nemaju nikakvog učešća što se tiče financiranja.